Zahtevi naših građana i naših odbornika svih četiri skupština su oni isti koji su prisutni u srpskom narodu poslednjih 13 godina, da želimo da ostanemo deo Republike Srbije. Namere da se ovde, na ovom mestu gde se danas nalazimo, uspostavi takozvano integrisane upravljanje prelazima ili granicama, kako ko to tumači, je zapravo odvajanje, naše odvajanje od Republike Srbije, i mi to ne možemo da dozvolimo, ne zato što želimo bilo kome da pravimo probleme, već zbog toga što naša sudbina ne može biti vezana za nezavisno Kosovo i za Veliku Albaniju. Ne radi se ovde, dakle, o davanju ili odvajanju jednog dela teritorije. Ne radi se ovde da treba država Srbije da se odrekne dela svoje teritorije, već se radi o tome da na toj teritoriji živi i srpski narod koji priznaje jedino Republiku Srbiju za svoju državu. Jer mi ne želimo da menjamo svoje državljanstvo, mi želimo da ostanemo državljani Republike Srbije. Ovo je još jedna prilika da uputimo poruku pre svega našoj državi da niko nema pravo da odluči o našim sudbinama u smislu da neko drugi odluči gde ćemo mi živjeti. Mi želimo da ostanemo da živimo u državi Srbiji i poruka je jasna, mi nećemo otići odavde dok ne dobijemo odluku tipa da se odustaje od pravljenja granica između Kosova i Metohije i ostatka Srbije. Želimo da jednostavno i ova vlada jasno kaže ovom narodu da li nešto mora da uradi pod pritiskom, a nećemo dozvoliti da nam se baca pršinu u oči, da nas neko odvaja, a da sa druge strane govori kako ovo nije granica. I želimo s ovog mesta takođe da pozovemo i zatražimo pomoć od Srpske pravoslavne crkve, od njegove svetosti patrijarha Irineja. Nikoga mi ne ugrožavamo, mi ne čekamo ovde da se sa bilo kim tučemo. Kao što prošle godine nismo čekali na barikadama Kvor i Eulis da se sa njima tučemo, mi naravno ne čekamo ni našu žandarmeriju da bismo se sa bilo kim tukli, ali mislim da imamo apsolutno pravo kao svi ostali građani i državljani Republike Srbije da živimo u našoj državi.